Donna Sigamo, Brawl Stars! Ne Brawl Stars, nego ovaj, Clash Royale, zbunio sam se, nego sam dosta Brawl Stars, tako da sam se zbunio i ubitio se i metal sam i izvinite, ja, da te... Ups. Znači, ljudi, ovo je drugi video koji snimam danas zato što nekoliko godina nisam vam snimao vide i sad sam nešto me uvatila, nisam odjednom i krenuo sam da snimam, tako da ne znam kako tako. Igrat ćemo sa mojim bratom Đorđem. Pa možda jednom snimim, ne znam, nešto vezano za mene, ne znam, zato što nemam, u stvari neću to da snimam. Možda snimam nekad drum tour, ali ne. Ne znam, možete da očekujete gom tura. Ne znam kada angažima. Možda i bude, možda i ne bude gom tu. Nego sad ovdje čačkam. Čok ti zađeš ga. Zdravo ljudi. Evo ga i on. Nemojte ga dodajete. Nemoj. Gledamo što smo dodajete. Osta se da. Znači, moj, upravo je moj sajgrač izašao je. Kao rektiziran bolesti. Ne, znači sada ga čekam. Sad ćemo da ga sačekamo. Ljudi, izvinite. Ali, ajde, kliknut ću ja pauzu pa ću ga sačekati. Evo, on je završio games, ja sam gledao kako on igra, tako da ne morate da se zbunite za to. Tata, možem malo kasno? Sađe na stolu, jedite pa poslije kasno, što malo kasno. Da. Znači, da. Joj, ljudi, ja sam zaboravio. Dobro. Može. Ne. Ako vam se sviđa ovdje epizode, nastavit ćemo da igramo Clash Royale i Brawl Stars. I Fortnite ću ja igrati za vas, tako da... Nemoj da se brinjete zašto nema... Da neće biti Fortnite. Znači, ljudi, bit će svega, bit će Fortnite, bit će ovoga, ali sada sam našao samo jedino vrijeme kada mogu da snimim vama, tako da neće biti Game Diablo do sve dok ja ne završim školu i sve. Ali da naćem vremena, ne znam, vidit ću ja šta mogu da uradim, pa ajde. Znači, mogu videi jedino da budu subotom i nedeljom. Ili... Ništa. Videa, ljudi... Neće možda i biti videa. Više od ova dva na mom kanalu. Tako da... Ne znam kako vam kažem. Moj balon... Uspela da dođe do finiškinije, ljudi. Pokušavam sad da uradim jedan puš, ali neće moći taj puš, tako da ne znam šta sam ni pokušao, ali... To, ljudi, pobedili smo ovo. To, ljudi, dobio sam ih jedan čest.
Jo, ja ću te pozovem. Može? Tu... Đovđe... Ajde, ja. Eto. Ovo. Može. Da sam im korona. Može. Ubićite. Kog bi izabrali? Bandita. Bandita. Da sam im najsliđer za bandita. Ubićite. Predobalo da mi. A, bandi, dobro. Više nosim... Graveyard! Ovdje sam joj odstavio Graveyard, zato što... Da li se mi elektrovizorga? A... Da, mogu. A imam GOG. Ajde! Smo li GOG stoji tamo, ne? Ljudi, sada se spremam za jedan... Ekstra... Ekstra... Ekstra tamo? Znam, imam malo Baby Dragona, samo da mi se napuni. Gledaj! Ljudi, pobedit će nas možda. Izjednačiš. Ljudi, pokušat ćemo mi još nešto. Neću baciti log još uvijek. Čekam da dođe neko od njihovih da bi ja mogao da bacim log ovdje. I uspjeli smo da pobedimo još jednom. Znači nismo pobedili.